Bušimo gume! Šta je dobro? Kurac moj! Pa šta ako si svoj? Imao što se ti vidoviš? Ne, mora, ne mora gume se buši. Ma, gume mora se buši! Ima to šta? Nemoj! Neće da pravi zbogava. Ne, gume mora se buči. Čekaj, svi paše gledaj pravo desno. Di? Ti se da sve pao tiče. Nisu sve strinu. Kako ti gađi mi ti da? Prošu sam da ono... Prošu slučajno, ona srati moja njima, da! Kita moja oma! Krademo, ova rat! Da, ponosi troje vijela da tovariš još, jaaa! Arno malo, ti bi se u njivu tovario da noći. Mani me, rate, mani me! Brate, ej! Da, dođi tovari ga! Pa poslije će opet utovariti, opet ćeš poslije utovariti. Neću, ne. Opet ćeš poslije utovariti, da. A kaj gomila, šta je ovo, kurac moj, a? Ne znam, mi je mate. Nisam krov, prošle godine. Znaš kako sam ih izradio, ja stao, već ja nemam gorio, ovo sam nemam gorio. Oni mi se vrate, mene će prve budala, već debili. Pa kako niste, pa daj!